Sinoć je u zadruzi bilo pravo vanredno stanje. Naime, Brendon je pljuvao sve zadrugare po redu, a onda ga je na kraju Marko Đedović udario. Zatim je obezbeđenje odvelo Brendona u zatvor, kako bi prestao sa provokacijama. Pored tog dogodio se još jedan incident, kada je Marko Miljković uleteo u toalet, a tamo je bila Dragana Mitar. On ju je u trenutku nepažnje udario vratima, tako da je dobila udarac i pala. Nakon toga ona i Edis su se uputili ka kapiji da traže pomoć, a Fetić je pokušao da razvali vrata. Nakon toga se pojavio čovjek iz obezbeđenja. Ne znam kako niste primetili da je Marko razvalio vrata i da sam pala. Da imam masnicu, rekla je Dragana. Molim vas, nemojte da razvaljujete vrata, rekao je čovjek iz obezbeđenja. Nećemo, samo zovite pomoć, rekao je Edis.